Zmaj se sandvič. Ovo je na video smo, zmaj. Luka, vidi dijagonalno od mene ovako, pravo. Vidi jaje koliko je. Janke, hladnjuki jaje. Pravo, vidi. A slušaj, Zmaj izašao iz pećine i onda je se gorio sve ove kuće okolo, zato se stalo i položio jaja. Čekaj da snimimo ova jaja što su dolje ostala. Snimljeno jaje.